temperature kao temperature nakon ovih kiša i vrijeme je bilo malo da ugrije i to je to. Da li se rashlađujete, na koji način? Pa, ako ima negdje u blizini rijeka, kraj rijeke, bazena i dobra bašta, hladovina. I pretpostavljam dosta vode? Pa dosta vode i predvečer poneko i pivo. Da li se rashlađuješ, na koji način? Pa sok, nešto čim stignem, sveskam. Ne znam za čim. A da li možda posećuješ jezero Kudrač? Pa onako, nekada odem, nekad s društvom i tako. Ipak kreće sezon, je li tako? Pa da, sad kupanje ovo ono. 66 godina sad nema problema, tako da ja i bez šešira hodam i šetam, nemam problema zdravstvenika. Da li se sklanjate sa sunca u onom periodu kada treba izbjegavati? Pa uglavnom, ja sad uglavnom sam kući, pa kada izađem tamo po dvorištu nešto, ako se bovam. Ovdje izađem, volim da izađem oko 10 sati pre podne, budem jedno sat, sat i po. Evo kao i danas, sad idem polako kući. Na koji način se rasklađujete? Pa pijem samo vodu, uglavnom tako limon, pomalo limonadu žena napravi tako kući. Sad flašu nisam, nemam je kod sebe, ali uglavnom tako, vodom i sad ćemo drugi. Jako visoke temperature, prave letnje, pa kako vi uspevate da se izbrzite? Meni ne smeta ništa. Meni ne smeta, lepo može i da bude još toplije, meni ne smeta ništa. Mogu ceo dan na sunce da stojim. Dakle, vi ste otporni na sunce, nije vam potrebna nikakva voda, hladovina? Ne. Dobro, vodu pijem kad se žedem tamo. Vaše sladoled, sok, nešto sada. Da li možda idete na jezero da se malo kupate? Pa idemo. Koliko puta idete ili više puta posećujete? Pa dva puta na dan tako, uveče i ujutro. Mislim ovako, popodne. Nama nikako ne valja, kad su bile kiše kukali smo, sad kad je sunce. Pa vrlo teško, zlato moje, imam i godine, a i ovo sunce nije prirodno koliko se meni čini, ali šta je tu je? Tuš, pa onda se opet znojimo, pa tuš i tako to. Samo hvala Bogu da ima vode i da je to uredno da ima toga. Kako vi podnosite ove vrućine? Fantastično. Piješ vodu, ne jedeš meso, mlečne proizvode, paseš, jedeš travu i to je to. Isključivo laganu hranu. Da, laganu, stvarno laganu hranu, znači što više voća, povrća i dosta tečno, ali vodu obično. Znači nikakve ove, ne znam, sokove, ne znam, napitke, za mene je voda i šetnja, zašto da ne, D vitamina malo treba u nama. Treba čovjek da se kreće i da je dobro da se preznoji, bolje nego da se ne znoji. To sam bar od starih ljudi čuo ovde, koji su da su kosači obično nosili rakiju i kožuh i onda kad ga probije znoj, onda se napravi ta, a nikad nisu pili pivo po ovakvim vrućinama, što radi omladina. Isključivo voda? Da, isključivo voda ili ako se nešto radi malo, ako treba da se zapre, onda malo energije, mislim na selu, popije se neka rakijica i radi se, ali nikako pivo. Jedva sam čekala i zime da izađe, meni odgovara. Nagli prelazak vremena sada, kažemo se kiše. Dobro, jeste, malo nije zdravstveno dobro, ali šta ćemo? Kako se vi rashlađujete, pronalazite neki način? Pa ništa posebno, ništa posebno. Voda, neki hlad? Dobro to, da. Tuširanje, hladna voda, tako, ništa posebno, tek je počelo.